Ja sam završila baš pre par dana seriju Za uvek mlad, u kojoj igraju glumci iz Srbije, iz Hrvatske, iz Bosne. Ovaj seriju radila Mira produkcija od domaćih glumaca koji su bili, sad nekoga ću sigurno zaboraviti, ali ovaj, ajde da spomenem Aljošu Vučkovića, Franku Vujić, igrao je Karin Burina, ovaj, Boško Kuletić, ja igram Vanesu, ona je onako jedna od onih žena koje jako lako dolaze do svojih ciljeva, a sve sa osmehom na licu, brza je, ja volim takve žene, onako energična, brza i ovaj, ima muža dosta starijeg od sebe, tako da je prilično moderna. Da li Ivoš Trljić privat ovako dolazi do nekih svojih ciljeva? Ne, Ivoš Trljić jako teško dolazi do svojih ciljeva, pa bih možda mogla da se ugleda na tu Vanesu i da shvati da postoje stvari u životu o kojima ne treba puno razmišljati, jer ja sam od onih koji vole i previše da razmišljaju o nekim detaljima i onda ja mislim da je to ono što mene usporava da bih baš jako lako došla do nekog cilja. Kada će publika moći da vas vidi u nekoj novoj predstavi? U dve stare će moći, kafana kod zajedno i Plava ruža. Volala bih da se dogodi neka nova, ali za sad su samo te dve stare na repertoaru. Sam se približavaju u novogodišnji ožin, pa onako sa kakvim bi osjećajem sve to iščekujete? Pa ja sam od onih koji veruju Deda Mraza i meni je nova godina jako važna. Čak imam osjećaj da nova godina meni znači nekako, to je period za popravljanje raznih stvari. Ceo taj period oko Božića nove godine, ja ga onako jako romantično shvatam, jako ga detinjasto shvatam. Volim da okitim stan, jako me raduju ti ukrasi na beogradskim ulicama, sve to, što više to kiča, ja sam, meni se to sve više i više sviđa. I kad neko nešto toko godine zabrlja, ako me nazove u periodu nove godine, ja ću sigurno prosti. Jer je to jedan potpuno neobojiv period za mene i sad onako baš opraštam. Da li postoji neki poseban muškarac trenutno u vašem životu? Neki poseban? Pa uvek postoji neki poseban muškarac u mom životu. Stvarno nisam nikad imala periode da mi se niko nije dopadao, niti da me da mi neko nije bio važan, tako da i ovom trenutku mogu da kažem da to je tu razne uzbudljive situacije sa nekim udvaračima, ali eto, ja imam osjećaj da navijam za jednog određenog. Da li to znači da negdje u skorije budućnosti priželjkujete da zasnete porodicu možda? Pa ne, ne razmišljam o tome zaista. Čak ne samo u skorije budućnosti, nego nisam od onih ljudi koji misle da je brak nekako definicija ljubavi. Mislim da mogla stvarno da živim sa nekim i da nekog volim najviše na svetu, a da se ne udam za tog nekog. I sad je ne znam da li je to neko moderno shvatanje, da li je to neko shvatanje protiv koga će neko imati nešto. Možda se mnogim ljudima ne sviđa taj način razmišljanja, ali ja sad da li to ima neke veze sa tim što moji roditelji su se razveli i ovaj, ja teško mogu da poverujem u verovatno zbog tih nekih iskustava to da brak može da upali, ako tako mogu da se izrazim, iako bih volala da poverem u to da da, neko, da ću sa nekom osobom zaista umeti, moći i biti za uvek. Eto, tako da, ako me neko uveri u to, onda će se taj neki naš odnos nazivati nekim našim brakom.